Prvo zahvalio bi se klubu Magacin za ovu neverovatnu akciju koja je stvarno u svim akcijama koji sam do sada organizovao nijedna nije bila na ovako visokom nivou i stvarno je neverovatno. Muzika je veliki deo mog života i moja velika strast i ljubav, a pogotovo ako je u neke humanitarne svrhe i neku dobru priču kao što je ova, ja sam uvek i 100% za.